Fantastično, Juri Šiškin nastupio je sinoć pred punom velikom salom Doma kulture u Knjaževcu. Publika je, kako kaže sam umetnik, koncert slušala dušom. Спасибо, я тоже хочу сказать спасибо за душу публики, которую я сегодня почувствовал. Također želim da se zahvalim za svu dušu publike koju sam imao prilike da osetim na sceni. Это редкое чувство, когда хочется играть и не останавливаться. To je ovako retko osjećanje kad želim samo da sviram, da izvodim kompozicije i da se ne zaustavim. Gospodin Šiškin je održao koncert u okviru programa Internacionalnog muzičkog festivala Akordeon Fest koji se ovih dana održava u Knjaževcu. Festival imeje očin mnogo energije, prežde vsevo od organizatorov, потому što i žuri, i organizatori, i ja sivodnje bil, встречался s главой города, это все люди очень энергичные. И люди со светлыми мыслями и хорошими, настоящими, добрыми желаниями. Поэтому у этого фестиваля большое будущее. На самом фестивале сам осетил доста энергии, позитивной энергии и от самого организатора, который се бави всеми деталями организации, затем от членов жирия и, наверное, имал сам изветно прилику да се сретнем у граду со заменником градоначальника, где смо такође осетили изузетну энергию која иде у смислу подршке овом фестивалу. Posebna emocija je mogla da se primeti u nastupu ovog umetnika, velikim delom zbog toga što ruski narod doživljava Srbe kao pola svog srca. U nas, v Rosiji, toliko samo положительne odnošenje, потому što Srbi je to polovina srca našega. I sivodnje ja igral kak dla sebe, dla svojih. Ja думаю, što нельзя найти v miri išće takoj publiki. Mogu reći da mi u Rusi imamo izuzetno pozitivno mišljenje i sebe doživljavamo kao pola svog srca. Ja sam večeras svirao kao za svoj narod. Juri Šiškin je zaslužni umetnik Rusije, solista Rostovske državne filharmonije, dobitnik je mnogih međunarodnih priznanja. Također i predavač, organizator festivala i koncerata koji popularizuju harmoniku.